festival Medela Čarolija. Već 9 godina unazad život mališana čini lepšim, uzbudljivim i slađim. Njegove vrednosti prepoznala i potpredsednica vlade Zorana Mihajlović, koja će biti domaćin superfinala festivala krajem decembra u centru Sava u Beogradu. Nakon mnogobrojnih gradova u Srbiji i regionu, danas je u glavnom gradu održana i poslednju u nizu audicija za decu. Pitali smo neke od učesnika kako je bilo. Imam 6 godina. Šta si pevala? Pahulje. Kako je bilo? Lijepo. Ovo mi je 4. put. Pevala sam pahulje i ovo mi je 3. put i svidjelo mi se, voljela bi narednu godinu. Imam 11 godina. Ovo mi je 6. put kako sam se prijavila na Čaroliju. Pevao sam pesmu Jedinac i mnogo mi se svidjelo, bilo je super. Pevala sam pesmu Kod čokolada i bilo je mnogo lepo i sledeće godine ću se prijaviti. Imam 12 godina, ovo mi je 2. put da učestvujem, pevao sam Babarogu i nadam se da ću sledeće godine učestvovati. Super je. Deci nije bilo teško da nam ponovo otpevaju pesme koje su pevali danas na audiciji. Samo za gledaoce televizije Best. Pogledajte male pahulje, padaju sa neba kao zvezdice. Shvatio sam iz tog trena, mamu kao bukva čitam. Rodit će i ona bebu, a da i mene neko pita. I na sve je tada spreman, kad zbog toga poludi. Ti si mi tako sladak i drag, pa me plaši, pa mi šuška, sada znam da je tu, ali ova ruka muška oteraće nju. Nakon ove poslednje audicije, direktor festivala Leontina Vukomanović će sa ostalim članovima žirija odabrati decu koje će učestvovati na finalu i superfinalu koje će se održati krajem decembra u centru Sava u Beogradu.